fondovi, što mu nekad je za ljude neophodno da imaju ono što je kritički osvrt na sadašnjost i na trenutak u kome živimo, a ponekad je i ovo dobrodošlo i blagotvorno za duše svih ljudi koji žive taj život tako kako žive. Mislim da pozorište ima mnogo vrata na koje publika i ljudi treba da uđu, tako da sve prosto ja smatram pozorištem. Ali ono što je dragoceno je to da osim ovih meksičkih serija, turskih i ovih ostalih, da nekako melodramu i mi tekako dobro umemo da odigramo i da pokažemo i na taj način negde negujemo i naš mentalitet i i naše pozorište. U tom smislu mi je jako drago što ova predstava prosto tako lepo komunicira sa publikom, bez obzira što ona, mi sad možemo tu da izločimo neke te crne priče i to žena u sadašnjem trenutku i tako dalje. Ja mislim da to ne postoji mesto ovoj predstavi za tu priču, ova priča je prosto priča o ljubavi i to je ono što nam svima nedostaje i vrlo se radujemo takvim pričama, mislim da pozorište mora i takve stvari da neguje. Mi se jako angažujemo da probudimo emocije i ljubav u vama, da biste tako na trenutak zaboravili, pa prilično sivu, neću reći crnu, sliku oko sviđa. Ja spadam u one koji vole ovu vrstu pozorišta. Zašto? Zato što su ove predstave uvijek pune. Mi glumci obožavamo da igramo pred punim gledalištem. To je bilo i večeras. To je nama tako uvijek, kad god igramo ovu predstavu. I to je suština. Pogledao snimak ove predstave, da me nisu pozvali, ja bi se ponudio. Mislim da su toliko dobri da je to u ovo zadnje, posljednje, zovite ga kako hoćete, vreme, izuzetno. Tek nam sad to kažeš, ako mi nekako. Do sad nisam znao... Treba da znamo prije predstave. Do sad nisam znao deset. Ako dozvoljavate na ovu temu koju smo počeli, kažem, koje smo počeli da pričamo, kažem jedno dve reči. Ja sam dosta dugo u pozorištu i svašta sam video. Pozorište je pokušalo na sve moguće načine da pobegne levo i desno, ali se uvek vraćalo pravom pozorištu. Govorim o pozorištu, a posle ću govoriti o temama. Jer mi smo ovdje izbrkali dve stvari, i temu i pozorište. Pozorište je krenulo od Artoa, koji je napravio neki na silu, pa je onda bio Grotovski, pa je bila La Mama, pa je bilo levo-desno, ali sve smo to gledali, bilo je lepo i zanimljivo i ura, ali na kraju se vraćalo na staro dobro pozorište. Ovo što ste večeras gledali, to se zove staro dobro pozorište. I za mene je ono neuništivo. I svi ovi izleti koji se trenutno prave, završit će se na ovome što su oni u stvari večeras igrali. Gde ćete braniti ulogu, gde ćete preneti ljudima ono što duboko mislite. Uporedio bi ovu predstavu sa jednom koja se kod nas pojavila u Beogradu, koja je na bitevku na sreću bila malo sređena, koja ima dobar deo pornografije u sebi. Poredite to, uporedite ovo. Ovo je pravo pozorište. Nažalost, komercijalizacija i sve ostalo pruža ogromnu priliku glumcima da ne budu glumci. I sada su to voditelji, to su uglavnom, naravno, ne govorim o svima, ali i to će da prođe. Sve se vraća na staro pozorište koje je staro 2000 godina. 2000 godina, što mi znamo, možda i više.